kod novogodišnjih ukrasa, jer još malo, još samo nekoliko dana i ta novogodišnja noć nam stiže. Ponoć samo što otkucala nije. Ko još nije stigao da ukrasi svoj dom? Evo nekih savjeta kako možemo to da uradimo čak i u posljednjem trenutku na vrlo lak način. Na primjer, od ostataka, Marina će vam bolje pokazati, od ostataka papira ovih ukrasnih, jer meni bar uvek ostane, da. Ili mi je prekratko za neki poklon i tako imam. Ja uvek kad nešto kupim neki poklon, kao ajde kupim nov papir, to mi je lepo. I onda mi ostane neki deo koji ne mogu ni za šta. Imam tako silne te delove koji stoje svuda. Ili neki til, ovaj pak papir. U svakom slučaju, svi ti papiri koji vam ostanu, možete od njih da pretvorite jednu lepu novogodišnju jelku. Tako što smo, evo, možete na zid, ako hoćete, ili može. Na vrata, ili gdje god hoćete. Čak i na vratima može lepo da izgleda. Može, da. Zalepite selotejpom ili onom duplom lepljivom trakom. Od najdužih ka najkraćim. Ako nemate kraće, možete i da isečete. Upravo. Da, i evo ostalo mi još nekoliko da dodamo da ta jelka bude skroz gotova. Čak i ako nisu iste debine, dakle, negde je ostalo više papira, negde manje, čak i nema veze, to sve ne. Kao reljefni ne vidi. Čak i okej da bude malo. Ja mislim i dobro je da je šareno, ma mislim kako god lepo će ispasti. Apsolutno. Da, da mi kao neka dodatna jelka. A i lepo je ono, znaš, gde god da se okreneš i ako imaš ovu regularnu jelku. Regularnu. Da, ovu standardnu. Da imaš kao u svakom kutku po neku. Nešto. Da. Odme veselije, sve je lepše. Da, to je toalet papira, bravo. Da, to je od papira ili može i od ovoga, sve jedno. I to nam je sad jedna novogodišnja jelka. Da, gotova. Da. Zatim? Da. E, ovo, da kažem za ovo, da se zahvalimo Jasmini Đurić iz Donjeg Petrovca, koja nam je napravila dekoraciju ovog Deda Mraza, onog tamo Sneška od stiropora i neke ukrase. Poslala nam je, hvala. Da. Hvala joj, da, lepo je to sve nacrtala, samo da kažem kako se zove Instagram figura od stiropora.rs. Hvala, Jasmina. Da znate, hvala, da. Napravit ćemo Sneška tako što ćemo da iskoristimo tri činije ove okrugle. Napunit ćemo dole vatelin, vatu ili šta već imate i stavite figurice kakve god imate da su vam ostale. Možete neke perlice, male ukrase, jelke, šta god imate tako od te sitne dekoracije napunite. Da bude kombinacija snega ovo dole. Da, da bude ukras u nekom uglu. Evo ovdje ima puno jelke, ovo će bude kao neka šuma. Evo ga drugi deo, tu može da ide kućica. E, slatko ti je. Jeste. Još jedan ukras. Eto ga, treći deo. I još mu fali, napravili smo od kartona jedan šešir da bude pravi Sneško. E, baš je Sneško. Jeste, da, simpatičan. Za dečju sobu ili tako nešto. Nije za dečju sobu. Što? Ode, Sneško. To je dobro. To neće šešir. Neđo, ostape šešira, neđo. Zato što ne bi dugo preživao, Marina, zato. Da, nije za decu, više je za takve ko ti, maštovite, simpatične. Da, hvala. Ovo nam je još jedna jelka, ali ovaj put od ukrasa koji su ostali. Ovi su svih boja, čak se i ne slažu, ali nema veze. Biće lepo na jednom zidu. Ukrase polepite u oblik jelke. Čak smo sad pričali pri snimanju, ne morate samo ukrase. Možete bilo šta, stavite krompir, stavite papuču, šta god nađete. Napravite oblik jelke i to će biti jelka. U suštini od čega god, upravo to, samo da je to samo da je taj oblik, da. Tako da možete i tako neke stvari iz kuće. Evo, na primjer, Marina je za vrh jelke stavila rajf. Na primjer, da. Eto, šta god nađete, vi stavite. Hoćeš da mi pomogneš malo da okitimo zajedno, da je završimo. Pa vidiš kako je divno okićena već. Jeste, još malo bi je ovdje do gore. Evo, ovdje stavi ovu tu i to ti to. Ajde. Eto. Eto ga. Tako da, ako već do sada niste okitili jelku, pravi je trenutak. Čak i ako nemate drvce. Možemo i njih dole. Čekam da prođe.